Dakle, i dalje snimamo po nalogu Lidije. Koliko para, toliko i muzike. Snijeg, gledajte snijeg. Zatrpani smo, ne moramo ni doma iti. Naš predivni vrt. Sav je zelen. Mrkvica, mrkvica. I da, ide poznata rukometašica. Ana Rob. Tu nešto piskara, ne zna ni pisati. Ana je... Završi rečenicu. Ana je plava. Zgodna. Kak je red? Ana, što namjeravate s time? Daj, čo bez stresti kaj. Gle srn, ali će nema. Idemo tam dole. Ne dam se. Nego. Snimi ovo kaj pokažeš mami kaj je neko napisao. Pa ne vidim. Vi se ne razumijete u modernu tehniku. Dakle, svuda pada snijeg, svuda pada snijeg. Sluchamo.
Ovo će biti dobra peka. I radio pečemo. Vidite, recesija je. Ima se, može se. Ne, sama se ovo spominješ. Ne, ja se svojom kamerom spominjam. Reci ti nešto u kameru. Reci. Mobitel me jaba, kaj da velim pas mater. Kaj snimamo? Nemoj se poslikati. Daj snimat kak slika ova. Aha, mislim da već je. Katastrofa. Dobra. Gledajte, grozno je. Dva vozača, malo jača. Šta će šoferima kuća kad ima Gorice? Šta će nama šoferima kuća? Da. Naša kuća je kuća. Imam ideju da stavimo Anu ovdje ispod i da se stres ugrane malo, da vidimo Snjegovića. Hajde, hodi, ja probam prvo na taj, A ne, probaj ti si stani. Ovo je predivni kraj. Ovo je žena koja ništa ne plaća, a naređuje snimanje još uvodnu spiku. Već smo vam objasnili da je to koliko para, toliko muzike, nemojte previše očekivati. Dubok je, hodi probaj. A gledajte ovo, kako ona leti. A, glepi! I moja leti! Pa kaj si napravila? O! Sad vidite kak je duboki sneg i to smo ispunili uvjete. Isuse! Skači. Sam skakala dok te tam vidim po drevima. Leti! Ne, se. Što će, mama? Odi se sedni tu. Budeš na visokoj nozi. Slikaj mi kako sedim. Mora učiti. Ovo sad pada. Nekaj sam stisnula. A zišla sam van. Zebe. Tu. Aha. Sam dugo držiš. Fuck ja. A, pala mi. Dobro. Lopata. Ne mutni si, daj jednu onak s nečim alatom. No pa ne to kad moraš ubiti nekoga. To je tebi. Tebi alat. A s tim te zagutit ću moram, tako da ja alat. Sa.